svoje sugrađane, isplivaće šta su oni radili. I već isplivava. Ja na ovome neću da stanem. Dakle, kad sad policija pogleda, kad svi to vide kako je, kad javno sazna, onda ću da kažem, ja super, ja sam se, evo, pokazao. E sad vas molim, zna ko šta, dođete malo do Beograda. Možda će mi to da zaustaje, oni to mogu. Oni su u vrhu gore vlasti, pojdite malo do Novog Sada. Pojdite malo tamo gde su demokrate na vlasti. Što smeta, ja sam otvoren. Kako beše, ako izmisli reč transparentno? Ja sigurno nisam. Ne volim tu reč, odmah da vam kažem. Posebno može srpski da kaže drugačije. Ali ajmo malo, baš kad su rekli transparentno, pa ješ transparentno. No što je, sa brodogradilištem Beograd, na primjer. Šta se to radi u Nišu, što se nije toliko uradilo? Šta radi tamo i zašto štrajkuju radnici u Nišu? Koji me priču, pa sad tu priču prikriva, i tako dalje, i tako dalje. Dakle, nije bilo lako proći kroz sve ovo. Nije lako zbog toga što je to bio neverovatan pritisak, neverovatan metod, stil, ni u vreme Julovo, niste mogli da vidite. Sve su pokušali preko jedne kuće, a sad imamo još jednu ovdje drugu kuću, ali ovdje naša kuća liči na Lidova, sa njom da se ovaj ne bakćemo, ne bavimo, neka ih oni. To je opet kuća trijala kampanela malih naših tajkunića koji misle da se deći za stolom u Zelengori ne radi će ništa. Opet ćete imati dve strane u toj novini, a verovatno će... Jedva i čekam. Sad će da ispliva priča na video, ja vam to sad garantujem. Idemo, naravno, pa gde nađeš? Dakle, šta beše s imovinom? Kako dođeste do imovine? Mislite, u dvorištu svojih stanova, hoću reći u Zelengori, možete da blatite, da se rugate, da pokušate da se rugate onima koji su svoj život svodili uvek na neku realnost, na neku priču, na nešto racionalno, grešeći uspustiti. Gospodine Stanoviću, koliko je sad ovo sve politički, a koliko je lično ostalo? Pa ja ne znam, ima i ličnog. Verovatno ima i ličnog. Ja nisam kriv što neko misli da je rođen sa 2 metra, a ima možda 165. I kao čovjek po visini, i kao kočet i široko, i usko, i gore, i dole, i koji je iskompleksiran utoliko što misli da mu je mesto tamo gde mu nije mesto. I što mrzi svakog onog koji ga je sprečio da bude na to mesto. To sam ja. Ima toga. Šta ćete? Srbi smo, život je, Balkan je, i ja tu naravno ne mogu ništa. Meni je bilo drago, kad ste već kod toga koliko ima ličnog, da slušam juče gospodina Vlade Vučićevića. Ne zato što smo on i ja u nekim dobrim odnosima, sada da gledam što nešto mi je drago, on koji je detaljista, zaista, uvek bio, ali ga nekad nisam razumeo, nismo se razumeli, detaljno pročitao izveštaj i nije mogao drugačije da diskutuje od one diskusije koju imao. Drago mi je što je Nataša Jovanović, koji je meni politički protivnik, onako diskutovala. Dakle, mi možemo da ne mislimo isto. Znači, ne slažemo mnogim stvarima. Da ukazujemo jedni drugima na greške. Oni meni na greške, naravno da ih ima. Jer kad radite, morate pogrešiti. Kad radite ništa ko vi u Zelengori, nego samo vučite micu, možete pogrešiti. Ali možete ako napadete nešto što ne smete da napadete. Jer taj koga vi napadate ne zaslužuje to, a nije baš čovek koji tako tek prelazi preko tih napada. Dakle, meni je drago što su ti ljudi čitajući vrlo, vrlo detaljno te izveštaje, onako diskutovali, opet politički se ne slažući sa mnom. Ima mnogo politike, ima mnogo neznanja, ima mnogo ambicija, i to ambicija koje su nedostižne za te ljude. Recimo, ambicija zamenika poverenika, koji je čovek zalutao apsolutno sa severa na jugo. I umislio da je ovo ovde ravna Vojvodina. Ja pretpostavljam da je neko promislio u stranci kad je upravo tu osobu doveo ovde da obavi određenu posao koju mu je poveren. Kako može da promisli taj u stranci kad može recimo onoga koje maše kartama iz Bodruma da nagradi tako što ga stavi da bude savjetnik ministra. A vi pristanite, gospodine Stanoviću, prošle godine da na toj listi budete kandidat za poslanika. Pa naravno, meni je... Tako da sad odmotamo u klupku unazad, a to mi nije bila uopšte ideja kad sam htjela večera sa vama da razgovaram.
gledam globalno i gledam cilj. I nikada može se desiti da ja nekoga ko ni po čemu ne zaslužuje da napreduje, gurnem tako da napreduje. Ne naplaćuje se takva bruka kakva je bila u nekoliko slučajeva, samo jedan, tako što vas neko nagrađuje da odete negde u neke visine, a ne zaslužite da budete nikim gdje jeste sad. Ja sam na toj listi bio vrlo svesno, sa željom da se u Srbiji desi nešto dobro. Iako sam bio na toj listi, da vas podsjetim, koja se zvala Za Evropsku Srbiju Boris Tadić, imali smo na lokalu isto tako listu, zvala se tako isto, a to su bili ovi koja malo prepomenu, koji su sve vreme kampanje najružnije pričale o meni i o nama, iako smo bili na listi sa njima, sa njihovima, ne sa njima, na višem nivou. I mi ni jednu reč nismo progovorili, nismo to ni komentarisali, a rekli smo, bez obzira na sve, znamo mi šta su mali ljudi, da mogu mali ljudi da nas poremete da nešto veliko sutra uradimo, a mislili smo da radimo nešto veliko, nego jednostavno ćemo i te male ljude, koji će verovatno da se pročiste, tako smo razmišljali, kad prođu na lokalu kako mislimo da će da prođu, da njih, dakle, stranku koja će bude drugačija na grad, mislim, da primimo, da uđu sa nama u vlast, iako nam uopšte ne budu potrebni. I tako se i desilo. Je to bila vaša odluka, gospodine Stevanović, ili vi ste sad u poslednje vreme govorite o tome da ste pružili ruku, a pitate se što ste to učinili kada vam uopšte nije bilo potrebno, nego jeste li vi to sami odlučili ili je tako bilo dogovoreno ili vam je tako signalizirano iz Beograda, odnosno sa te liste? Prvo, mislim, to je bila kontra usluga. Prvo, nama ne može niko signalizirati, niti meni, niti našima, znači mislim na koaliciju zajedno, gdje ste nam spustili takvu neku stvar i mi to nikada ne bi prihvatili, zato se i razlikujemo od njih, da to, dakle, kod nas ne postoji priča centralizma. Ja nikada neću mojim albatočim da kažem šta će da uradim. Nikad neću da dozvolim da meni neko iz Beograda, pa bilo ko on daje bilo šta na metu. I to je razlika ogromna i to se vidi. Mi smo o ovome pričali mnogo puta i u kampanji. Iako smo slušali neverovatne stvari, ružne stvari za nas, iako smo znali za taj disk koji je sad prenet u Kojir. Rekli smo znali i ko je radio i kad je radio i kako je urađen i kakav marketing, sve smo to znali. Ali smo mislili da dolazi do nekog čišćenja unutar toga, te stranke. Mislili smo da smo u pravu onog trenutka kad smo nje spustili taj odbor. Onda je došlo dečko koji ima velike, vjerovatno velike ambicije, ali jako skromno, skromne mogućnosti. Uradio to što je radio, još je više poremetio odnose u stranci. Dakle, ja mislim da su oni sad ispod cenzusa. Realno mislim. Jer ti ljudi, a mnogi dobri u toj stranci, a ima ih naravno, vide ponašanje, ne njegovo, koje je bilo prosto nevjerovatno, verujte mi, a oni to bolje znaju nego ja, nego vide sad ponašanje i ovog gradskog odbora. Ovog sad. Doduše ponašanje ne možemo da vidimo, sem da nas slučajemo šta oni to misle. Vi se ponašate kad nešto radite, kad radite ništa, kao ovaj gradski odbor, nešto i kako se ponašate. Opet se ponašate loše jer radite ništa. Dakle, i ti ljudi u Demokratskoj stranci, a većina je tu ljudi koji ne misli ovako kako ovi misle, zgranuta tim, mi to znamo, da smo stalno s njima u kontaktu. Dakle, zbog tih ljudi mi smo želili da napravimo što veću koaliciju sa što većim mogućnostima, da budemo što bliži vladi, da što više sredstava uzemo za Kragujevac, za Šumadiju, da se što veće stvari dese u ovom gradu i u ovoj regiji. I to nam je bio cilj. Ako to nije veći cilj od onoga što bi se moglo da zove represija, osveta, mi to u sebi nemamo. I to nećemo nikad raditi, čak ni politička. Čak ni posle ovoga. Ali, naravno da ne možemo sa njima, zbog svega onoga što su radili, ukoliko ih ne čujemo. Ali ne znači samo da ih čujemo. Da možemo sad da ih prihvatimo.